8.06, dakle, prebacujemo se na telefonska uključenja, veze su otvorene, 011 30 12 092. Tražimo reč koja vas najviše izluđivala u ovoj 2013. godini. To su sad oni dani u mesecu decembru, pred novu godinu, kada obično pravimo neku rekapitulaciju stvari koje su nam prijale više, ali mi, pošto smo mentalno zgibavanje, mi radimo sve kontra. Sve u, da. Mi radimo ono antiprotivni. Što nas izluđuje, mi nagrađivaćemo najgore pismo Deda Mrazu. Najgore pismo Deda Mrazu možete poslati na našu Facebook stranicu mentalno razgibavanje ili Dar Mar, kako god nas pronađete tamo, postavite i mi ćemo najgore pismo, najgluplje pismo Deda Mrazu nagraditi. Naravno, mi smo birali ovaj ličnost i događaj koji najneuticajnije su najneuticajnije ličnosti. Juče smo pravili paketiće za naše najugroženije političare. Danas nas je malo posjeta kurca, sve ovaj ovako izbacala, da? Da, ali tražit ćemo sada ovog jutra, mislim posjeta Hrvatskoj, da. Kurca, Sebastijana jeste, Kurca. Sebastijan Kurc je stigao u Hrvatsku. A danas, ovaj, kako se zove, tražit ćemo reč koja vas najviše izluđuje. Sutra imamo nešto iz biografije Aleksandra Vučića, nešto što do sada, mislim, uglavnom znaju ljudi, ali nisu imali prilike svuda da čuju. Da. To sam sad dobio link od Ivanha i ja sam se oduševio. Pričao malo mjožije, smešna, ridiculousness. Vidjet ćete, totalno, da, priča. Totalno je ridiculousness, vidjet ćete, da. Šta sve ima. Ti si vidio šta je poslao? Vidio sam sad. Dobro. Dakle, umeđu vremenu tražimo reč koja vas najviše izluđuje. Počinjemo sa vama, dragi slušalče ili slušateljko. I, slušalac, dobro jutro. Kako se zovete? Boško. Boško. Reč koja vas je najviše izluđivala. Ja ću pokušati, samo sekund, nemoj da mi kažete još, da ja otvorim ovde Word, da bi mogao da upišem i proglasimo reč koja je najviše izluđivala vas u 2013. godini. Evo, Boško, izvoli. Runda. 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 Ubilo me to, ubilo me. Runda ubila... Runda kao runda pregovora, je li to? Da, runda, da, da, kao... da, da. Boško, hvala, hvala lepo. Otlično, Boško. Boško. Ćao. Sljedeći slušavac, halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Reč... Ivica iz Zvezdana kod Zaječara. Poštovanje. Da, Ivice, pozdrav. Niste normalni, ali... za utehu pametni ljudi mogu da glume budale, a ovi naši političari šta misle, nemam pojma. Hvala. Ovo je bio kao kompliment, a? Dobro, dobro. Kaži nam, Ivice, koja reč te najviše izluđivala u 2013. godini? Pa to je u stvari dvoreč. Ajde. Biće bolje. Biće bolje, a mi sve smo više u tom glibu i jednostavno... Dobro, može, bit će bolje. Samo da je ona, ali jednostavno to je jedna, ne znam, više to je kao sarkazam, kao bogohuljenje, to već smatram. Kapiram, da, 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 da. Kapiram. Ivice, hvala za ovu složenicu koju si nam poslao. Nemoj da brinete, Ivice, kad i mi budemo kao i Hrvati primili Kurca, sigurno će biti bolje. Dobro, pa mi smo ga primili, ali nam još nisu rekli. Nije još došao, treba da dođe čovek. Ja, hvala, ćao. Halo, dobro jutro. Dobro jutro želim. Dobro jutro i mi vama želimo. Kako ste rekli ime, nisam čuo od Marata? Katarina. Katarina. Katarina, da? Koja je reč vas najviše izluđivala? Da, znate šta, izluđivala me u posljednje vreme pristupni pregovori. To... Ali jedna reč mora da bude. Pa, pretvorit će se u rečenice, znam, ali možda pristupni ili pregovori. Pristupni, pa pristupni. Pristupni. Da bude tako. Pristupni, upisano. Pristupni. Hvala, hvala Katarina, hvala, prijatno. Prijatno. Samo da kažem da je na Twitter stigla reč koja mene jako izluđuje, a to je suma sumarum i reč likuša. Likuša, da, ja, da, moram da, da je upišem upiši, ovde. Likuša. Kad kažu, baš je likuša. Likuša, da. Vrlo sam nezadovoljan tom rečju. Nervira me do srži. Likuša. Likuša. I da. Suma sumarum. Znaš, to je od ovo kao, jao što je on lik. E sad je likuša. A on, ona je? Znaš kakav likuša? Likuša. Likuša. Znači... Da, da, da. Izluđivala me i ta reč. Halo, dobro jutro, vas. Halo, dobro jutro. Poče veze. Dobro. Kad smo već kod toga, mene izluđuje, to je u stvari više poštapalic, znači. Znači. Ali dobro, to je ono, da. Mene to ne izluđuje, ja govorim o 2013.
Znaš, to me izluđuje davno, znaš, ali upisat ću je, treba nam reč koja nas izluđuje u 2013. godini. To je ono što je možda, da ne širimo, da ne širimo dalje. Na sve reči, nego u ovoj godini posebno, pošto je kraj ove stare godine, dočekujemo novu, koja nas je reč najviše izluđivala baš u ovoj godini. Vidim da ljude to najviše vezuje za pregovore s Prištinom i to, što sasvim u redu. Priština, recimo, ja kad čujem Priština, ja se iznerviram. Dobro. Da čujem vas. Halo? Halo? Dobro jutro. Dobro jutro, Darko, dobro jutro, Marko, Igi. Igi, gde si doženi? Evo jedno da se normalno javim. Ajde, bravo. Evo, teško je bilo odabrati jednu jedinu reč, stvarno, i ne želim nikog i ništa da mrzim, ali mogu barem da prezirem neku reč. Možeš. I tako da ipak odabrah sledeću reč, to je reč koja me najviše iritira, a to je reč kolo. Kako? Kolo. Kolo. Kolo, kao duplo golo, kolo. Kolo. Zašto kolo? Ne samo za ovu godinu, nego ovako uopšte. Unazad. A što kolo? Pa, to me asocira na ono, oj, kozar! Znate, eto, veliki poljubac vam se. Hvala, Egi, pozdrav, družem. Takođe, Kisić. Znaš koja mene takođe reči izluđuje u ovoj godini, a često smo je slušali, implementacija. Jel to smo u ovoj godini slušali? Pa naravno, implementacija sporazuma. Implementacija. Dobro, totalno implementacija. Izluđivala me, koja reč, samo da se setim. Jao, Bože, ne mogu, sad mi je pobegla reč, ali vi ćete mi pomoći. Siguran sam da se setim, politikanstvo je bilo ove godine. Politikanstvo je bilo i u ovoj godini. U ovoj godini jeste. Politikanstvo. Politikanstvo. Ono je nastalo iz orkestrirane kampanje. Da. Nervira me reč sloboda. Sloboda, dobro. Zato što nje nema i automatski me nervira. Apsolutno. Da čujemo vas koji ste na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, koja reč vas najviše izluđuje ovoj godini? Pa, izluđivaćemo se ako ostanete na slobodi u 2014. Izluđivaće vas ako mi ostanemo na slobodi? Jeste. Da. Želite da mislite da budemo uhapšeni? Ne, pogotovo ti, Darko, imaš jako oštar i britak jezik. Takav sam, ja sam samo oštar. Takav je čovek, šta ćete? A i britak. Takav je čovek. I mogu da ti kažem da imaš, kao Sebastian imaš kapacitet. Da, pa to je, tako kažu. Da. Hvala ti na komplementu. A reč, čekaj bre, da. Crkvenjak, mislim na Vulina. Crkvenjak. Do sada upisano. Ili bre, a što nas davateju? Ne, znam što čovite da kaže. Da, što nas. Prvo ga nisam dobro razumelo. Runda, bit će bolje. Pristupni, likuša, znači. Ado, znači ću izbaciti jer je to ono, onda mogu da uvrstim i ovo ono. Dobro. Poštapalica, ajde. To je više poštapalica. Kolo, implementacija, politikanstvo, sloboda. Crkvenjak, mislimo na Volina. Da. Dobro, Demo, koja je reč vas izluđivala u 2013. godini? Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo, kako se zovete? Bane. Bane. Ćao, Bane. Kažete? Može jedna skraćenica, ali jedna reč. Može. PPV. Kako, B? PPV, prvi potpredsednik vlade. Aha, prvi potpredsednik vlade. Demo. Laki te isključio kao Olja Bećković. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Kako se zovete? Dragica. Dragice, kažete koja reč vas izluđivala? Znači, a pošto je vaš kolega već rekao, onda može ono u principu. U principu. To je dobra reč. Odlično. U principu. U principu, hvala vam. Imamo i na Twitteru jednu lepa, poentirati. Čekaj. To je sjajno. Poentirati. Samo da imamo mi ovde i SMS. Da i te ljude. Beograd nekog nevjera. Što Beograd? Alociranje. Alociranje je bilo u ovoj godini. Alociranje. Daj malo muzike. Dok upišem sve, da polako, dežurimo. A definitivno. Definitivno.
Definitivno. I mene ne vide. Ne, ne, definitivno. A kako ove naše kažu ono, one pametne manekinke kad ih pitaju, naravno. Naravno, naravno. A, da li, naravno? Da, da, da. Znaš kako mrzim reč, naravno? Da, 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 da. Da, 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 da. Ali naravno. Naravno. Da, da, ono, naravno. Naravno. Da. Ti si završila, naravno. Naravno, naravno. Naravno, mrzim, naravno. Piši, naravno. Piše, naravno. To je dobra muzika, Laki. A, Laki dobija pohvalu za muziku i prošli put dobiješ pohvalu. Možda dobiješ i 13. platu, ovo je... Ja sam ti rekao da pustiš neku glupu muziku, ti pustio najbolje što imamo. Ovo je bre, nisu ovakvu muziku imali ni u, ekstra. Ni u listi kad puštamo. Da čujemo vas, šta vi kažete, koja reč vas najviše izluđivala u 2013. godini? Dobro jutro, majstori, pozdrav iz Niša, Dragan. Pozdrav, Dragan. Koja reč vas izluđuje? Jedna jedina reč koja mi se popela na glavu, Brisel. Brisel, Brisel, bravo. Jer od njih smo dobili Sebastijana da se... Razumete? Kapiramo, kako sve da ne? Kapiramo. Dobijat ćemo ga i u buduće sve dok budemo sarađivali sa njima. Znači, da se ne izražavam, Sebastijan, jasno vam je sve. Jasno. Kapiramo, da je sve. Hvala. Hvala. Ćao. Ćao, ćao. E, ali nema imenica. Nema imenica, da. Da, a, da. Brisel je... Pa dobro, nema veze, ali jesmo ga se naslušali. A dobro, jesmo ga već koja izvođe. Godini, vala smo yes. ga se naslušali. A izvedba? Izvedba, da. Može izvedba. Morati i njeni oblici. ograđujemo. Mi se ograđujemo. Mm-hmm. 13. plata, ne vira me. To je ono što je stiglo, govorim o onome na SMS-u. Oro, generalno. Generalno. Samo sekund, dopušem. Prokleta bila ta reč. Generalno. Generalno. Neko je napisao i koprodukcija, ali dočujemo vas, šta vi kažete? Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Nataša, screening i oro. Screening. To je biser. Screening. Bravo. Screening i oro. Oro, da. Upisano. Da, oro, upisano. Oro. Ali screening svaka čast. Ovo je genijalno. Kako mrzim tu reč. Screening. Koga, koja reč vas izluđuje? Dobro jutro. Dobro jutro. PPV. PPV. I vi, pa već upisano, ima. Upisano, nema veze, upisan drugi glas. Upisan drugi glas. Ima pravo čovjeka da ne vira reč. Da što, sve je okej. Okay. Jel vam to kaže fuck u pesmi? Nije valjda. E, Bože, Laki, stvarno. Ajde, bre, pa smo se dogovorili samo fine stvari. Pa kako bre, pa nije ovo takva emisija, čovječ. No West. Dobro, dakle, dok ide u pozadini pesma koju vole naši simpatizeri razno raznih stranaka. Narodne oslobodilačke borbe, na neki način. Da, da. Da čujemo šta vi kažete, koja reč vas izluđuje. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Sad na kraju godine Nobel me izluđuje. Nobel! Nobel. Prokret dobro, bio. Dobro. Dinamit, hvala. Prijatno, dobit će ga ovo troje, garantovano. Zajedno će držati, držat će se za ruke. I zaslužili su. I usliknut će s ljubavlju. Da, da, da. Nobel, Nobel, Nobel. Ivica Dačićki, a to nešto ni Hašim Dačić. Tri osnova. Meni izluđuje reč pregovore, sam to rekao. Da, ja mislim da smo ih imali, da smo imali tu reč već. Imamo Nobela, oro, screening, generalno, Brisel, naravno, definitivno, alociranje, poentirati, u principu, PPV, crkvenjak, sloboda, politikanstvo, implementacija, kolo, likuša, pristupni, bit će bolje, runda, a mene nevira i ne vira me orkestrirana kampanja, a dobro. Me ne vira uopšte orkestrirano nešto kad je. Gde god vidim orkestar, ja se nerviram. Već zbog šta vas izluđuje u ovoj godini, 2013. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Uh-huh. Koja reč vas izluđuje? Lider. Lider. Bravo. Vi ste ovog jutra kreativni od nas. Hvala. Da, da, hvala. Hvala puno. Pa sad ovu reč što smo dobili na Twitteru. Ultimativno. Bravo. Joho. A imam ja reč koja mene izluđuje, a pominjao sam je često tokom ove godine, namerno da što me izluđuje, konsternirano. Konsternirano, da. I što smo rekli? Ultimativno. Ultimativno. Pojačaj, Lake, dok upišem.
Kaže neko, štednja, validator. Validator, dobro. Platforma. Platforma. E, realno.